Ono što je jako bitno da smo doneli nekih što odluka, što rešenja, što akata na samim sednicama, ovih šest sednica Skupštine doneli smo nekih preko 300 odluka. Odbornici su bili marljivi i vredni, sve odborničke grupe su bile marljive i vredne i učestvili su u radu lokalnog parlamenta i doprinuli su da se sve ove odluke donesu, naravno na boljitak građana Inđije. Šta mi sada imamo? Još uvek se odborničke grupe nisu navikle na to, osim naravno odborničke grupe DS-a i SPS-a. Ostale odborničke grupe su samo tu da odrade svoju redovnu sednicu Skupštine, odnosno odbornici da dođu na redovnu sednicu Skupštine. Svrha odbornika nije u tom delu da samo dođe na sednicu Skupštine i da razgovara, odnosno diskutuje po određenoj tački dnevnog reda. Jeste i to. I to je sasvim normalno. To je kruna svega. Ali odbornik mora u pripremi sednice da aktivno učestvuje preko skupštinskih odbora, preko svojih odborničkih grupa gde daje odborničku inicijativu da se razgovara o nekom problemu koji je važan za lokalnu samoupravu, da učestvuje u radu Skupštine, da to definiše prema veću i veće to da definiše u svojim nekim aktima preko opštinske uprave i da to dođe ponovo na sednicu Skupštine. Jedino na taj način on može da kaže da je pravi odbornik Skupštine opštine. Ja iskreno se nadam i duboko verujem da ćemo mi ovu svetsku krizu na našim prostorima, u našoj teritoriji opštine Inđije, prevazići zaključno sa drugim kvartalom, znači krajem juna, i da ćemo apsolutno sve što smo zacrtali Skupština, da ćemo ostvariti u drugoj polovini godine, odnosno u prvoj polovini 2010. a to je da rešimo nezaposlenost opštine Inđija i da svi strani investitori dođu, da stabilno budu prisutni ovde kod nas, da rade nova zapošljavanja, da formiramo univerzitet i da ja bih bio jako zadovoljan da do kraja našeg mandata pokušamo da apliciramo kod Republike da dobijemo status grada.